Un tiene que ver todo. На овом мјесту, 1377. Године, крунисан је први краљ Босански, Тврко први Котромагич. Прва застава Босанска је бијеле боје, са штитом плавим у средини. На штиту су златни лилјани, а изнад њих је круна. Босну ће кроз историју походити Османлије, Аустро-Угари, али никад. И нико неће порицати Босну, још од Кулина бана. И зато ви, који слушате ово, знајте. Тајни ключ Босне је у вама. Ни лјево, ни десно. Ни комшија, ни сусед. Ни мач, ни љутња. Ни срђба, ни милост. Босна ти је у срцу, Херцеговина у души. Ти се само родиш у нјој. Овдје ти је ключ. Тајни ключ земље Босне. То је тајна. То је истина. То је твоја земља. То је Босна и Херцеговина.